Ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Branislav Nedimović posetio je dva poljoprivredna gazdinstva u opštini Bački Petrovac kako bi iz prve ruke dobio odgovore na pitanja šta muči poljoprivrednike u ovoj opštini, a šta država može da učini za njih kroz poboljšanje mera agrarne politike. U Bačkom Petrovcu mogu da kažem da su ljudi dosta edukovani u pogledu ostvarivanja svojih prava i znaju šta treba tačno tražiti. S druge strane, muči ih ta nezavršena komasacija i to su dve posebnosti koje karakterišu Bački Petrovac i ja se trudio u razgovoru sa njima da pomognem koliko god je to moguće, a s druge strane sam im obećao da ću tamo sredinom sledećeg meseca doći ponovo, da budem sa 300-400 poljoprivrednika koji će učestvovati u sređivanju atarskih puteva pa da zajedno to rešavamo i pomoći ih ministarstvo iz te strane. Mi smo se svi opredelili da živimo u tržišnom ekonomiji. Ono što je novitet, to je da će ministarstvo izaći sa pretpostavljenim cenama za 20 najznačajnijih poljoprivrednih proizvoda i to će biti sledeće nedelje. A isto tako u fokusu nam je da transformišemo sistem penzijskog i invalidskog osiguranja na takav način da spram ekonomske snage gazdinstva neko plaća, ne da ima pola, ima 100 hektara, plaća isto. To vreme, ne znam kako se zove, uravnilovke, kako se to god kaže, ja mislim da je to prošlo. Prema rečima predsednika opštine Bački Petrovac Srđana Simića, poseta ministra Branislava Nedimovića je važna za poljoprivrednike, pošto su mogli dobiti konkretne informacije kao i savete za napredak u radu. Kao što je gospodin ministar rekao, nas ovde u Bačkom Petrovcu još uvek tišti ta komasacija nezavršena u Bačkom Petrovcu i Kulpinu. Iz tog razloga neke stvari jesu otežane u poljoprivredi, ali opet s druge strane, svi poljoprivrednici imaju priliku da konkurišu za sve vrste subvencija i u poljoprivrednom i u resornom ministarstvu, kao naravno i u pokrajinskoj vladi. Konkretno što se tiče podrške poljoprivrednicima od strane lokalne samouprave, u prethodne 3,5 godine radili smo pre svega najviše na ono što sam rekao, uređenju komasacije, ali generalno uređenju kanalske mreže u samom ataru. Ove godine trudit ćemo se da radimo nešto više što se tiče problematike otresišta i atarskih puteva uz kanalsku mrežu, tako da zajedno sa naravno poljoprivrednicima mapiramo probleme i trudimo se da ih rešavamo. A opet s druge strane, od 2020. godine uvešćemo i nešto što se zove subvencionisanje kamate za kratkoročne kredite, namenjeno poljoprivrednicima i uskoro će uslediti i poziv, što sam ja dobio informaciju o svakako njima mnogo znači. U razgovoru sa predstavnicima poljoprivrednika u opštini Bački Petrovac, ministar je istakao da je budžet za poljoprivredu povećen u odnosu na ranije godine i da Ministarstvo poljoprivrede pokušava da svima koji žele da se aktivno bave poljoprivredom olakša pristup svim fondovima i konkursima. Ministar je ukazao da sredstva u budžetu ima dovoljno i da će svi koji podnesu validnu konkursnu dokumentaciju sredstva i dobiti.